Ljudi, šta radite vi? Evo mene i sada u Minecraftu tražim ostrvo. Znači to nije baš toliko zabavno, ali ovako kada vozite, ovo je otprilike kao u nekoj trkačkoj igrici. Otprilike recite i sami, pošto meni ovo baš nekako liči. Ali uglavnom super je, pošto pokušat ću da nađem neko ostrvo, a ja mislim da sam ja i našao neko ostrvo, to negdje tamo, ali okej. Izgubio sam ga, pa sad se vraćam sa svim stvarima do njega. Ajde da pogledamo sa drugog ugla, ja sam taj goli čovek pod imenom Aco Zvezdaš. Ovo je glup ugao, evo ovako. Gde odasmo ljudi? Šta je ovo? Znate vi možda što se ovo desilo? Šta je ovo? Alo? Ujebote. Jer nešto na chatu. Brate, nemam pojma gde sam ja ovo? Joj. Šta je ovo, brate? Sve nešto crno. Šta? Vidim, iz moje pozicije se ništa ne vidi. Ljudi, u komentarima mi pišite koji je ovo moj. Zato što ja trenutno nemam ideje šta se dešava u Minecraftu, ali nema veze. Idem ja kući. Home 3, 2, 1, 0. Ljudi, čak me nije ni kod kuće teleportovao. Ajde idem na spawn. Joj. Ja ću otići sa servera. Ovo je bio bug prve klase. Ajde da ja vidim sada da li će raditi, da li će biti sve okej. Da me nije možda neko spawned. Dobro je, radi. Login 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eto mene. Znate šta? Ja idem kući. Home. Znači ja ne mogu da verujem. Za ovaj bug ja nisam čuo. Dobro je, 45 zemlje mi se ispeklo. Ovo sam ja nešto slučajno uradio. Slučajno namestio. Znači ovo je soba gdje je ovaj kuća u kojoj ja i Bogdan igramo. Odnosno koju smo mi napravili, odnosno naša kuća. Ajde da nađem. Ok, Iron Pickaxe. Ja inače sam puno skupio cobblestone i irona zato što sam jako puno kopao, a redstone sam i jako, ja mislim možda oko 280, pa sam to dao Bogdanu da on nešto napravi. Ni sam ne znam šta je napravio. Odnosno, ja mislim da je hteo neki, ne znam ni sam. Dao sam mu sve što sam imao i na kraju neki bug se desio i
sve što smo ja sakupili nije bilo svega, znači. Ovo ja neću uzimati pošto ima mi više nego potrebno. To je bilo to za ovu epizodu. Ja ću da vam samo kažem, recite mi koji je to bug, zato što jako sam uznemiren. Šalim se. To je bilo sve za ovu epizodu, a mi se vidimo do sljedećeg snimanja. Ćao!